Poštovana predsedavajuća, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani gospodine ministre, mi danas raspravljamo o više zakona, međutim, ja ću se najviše zadržati kod Predloga zakona o izmenama i dopunama Krivičnog zakonika. S jedne strane, kada sam video poslaničku inicijativu, bio sam srećan i zadovoljan pošto se pokazuje inicijativa narodnih poslanika. I to je dobro, to je čak odlično. Međutim, s druge strane, tužan sam što narodni poslanici dobijaju dokumente od glavnog predlagača zakona, a to je Vlada Republike Srbije. Jedan takav dokument stigao je krajem prošle kalendarske godine, 28. decembra u Narodnu skupštinu. I to je jasno rečeno da će biti tokom 2013. godine od strane Vlade predložen zakon o izmenama i dopunama Krivičnog zakonika. Rok za to je bio mart 2013. godine. To možete da vidite iz svojih papira na 249. strani plana rada Vlade za 2013. godinu. Pošto je to bio kraj marta, ja ovo mogu da shvatim kao jedino neuspelu prvoaprilsku šalu, jer evo od marta koliko je meseci prošlo, mi smo sad debelo zašli u novembar, takav predlog od Vlade nije došao. I ja u tom smislu mogu da razumem napor jednog broja narodnih poslanika da krenu u nešto što pitanje da li znaju dobro, jer normalno je za očekivati da u jednoj sređenoj zemlji Vlada ipak ima određene resurse da i takav predlog zakona učini na nešto bolji ili sveobuhvatniji način. Do toga, nažalost, nije došlo. Došli smo u situaciju da 23. oktobra stigne predlog zakona koji brže bolje stigne u skupštinsku proceduru po hitnom postupku, apsolutno protivno članu 154. Poslovnika, da treba 15 dana da bude u skupštinskoj proceduri. Slažem se, usvojen je zahtev za hitni postupak. Ali, evo vidite, od tada, od 23. pa do danas, a danas je 7. novembar, mi nismo dobili izveštaj Vlade o samom predlogu zakona. U normalnim situacijama, po članu 155. Poslovnika, Narodnoj skupštini nadležni odbor i Vlada dostavljaju izveštaj, odnosno mišljenje po pravilu u roku ne kraćem od 5 dana pre dana početka sednice Narodne skupštine. Setimo se kada smo započeli ovu sednicu. Mi do današnjeg dana nemamo mišljenje Vlade da nam kaže valja li ovo ili ne valja. Smatram da u svakom slučaju Vlada sa svim resursima u okviru kojih je i Ministarstvo pravde i državne uprave verovatno može da se izjasni i da kaže valja ili ne valja. Ja sam očekivao da i Vlada učini takav napor kao što smo mi narodni poslanici učinili, da da određeni predlog za popravljanje ovog predloga zakona. Jer, evo, vidite, sigurno je da Vlada ima veliki broj pravnika na raspolaganju koji mogu da sagledaju sve moguće posledice i sve mogućnosti za primenu i sadašnjeg Krivičnog zakonika. Naime, sve ovo što je predloženo u sadašnjem predlogu, u smislu mogućnosti procesuiranja, i dan danas postoje mogućnosti procesuiranja svih onih koji izazovu opštu opasnost, svi oni koji izvrše krivično delo krađe, svi oni koji unište i oštete javne uređaje, sve one koji ugroze javni saobraćaj. Znači, sve to postoji. Istina, predlogom zakona se predviđa određeno pooštravanje, ali treba i da se pitamo
da li u dosadašnjem periodu je došlo do primene zakona koji trenutno važi, jer ukoliko neko ošteti dalekovod, a istovremeno ukrade kabl, da li se tu može da se radi i o sticaju dva krivična dela i znatno oštrijem kažnjavanju? Pričam ovde kao pravnik, ne kao inženjer, nego kao pravnik koji dobrim delom svoje profesionalnog angažmana bavio se upravo krivičnim pravom. Ja opet moram da kažem da u samom tekstu Predloga zakona ima dosta nedoslednosti. Naime, ukoliko imamo u vidu, evo ja ću samo da se osvrnem na krivična dela protiv opšte sigurnosti ljudi i imovine, u članu 278 sadašnjeg KZ predviđen je poseban vid kažnjavanja ukoliko je delo učinjeno iz nehata. U članu 279 uništenje i oštećenje javnih uređaja takođe. U pogledu izazivanja opasnosti i neobezbeđenja mera zaštite na radu takođe. U pogledu nepropisnog i nepravilnog izvođenja građevinskih radova takođe. Zatim oštećenje brana, nasipa, vodoprivrednih objekata takođe. A imamo situaciju da u Predlogu zakona jedan institut, znači mogućnosti blažeg kažnjavanja za krivično delo učinjeno iz nehata, se praktično briše. Nemamo izjašnjenje Vlade da li to treba ili ne treba. U tom smislu, ja vas pozivam da kada predlažemo zakone, da dobro izvršimo analizu da li u svakoj situaciji je potrebno, pre svega, da li je moguće nešto regulisati i bez donošenja zakona. To nam je obaveza i iz rezolucije o zakonodavnoj politici koju je usvojila Narodna skupština. Zatim, da vidimo kakva je analiza efekata propisa, odnosno da li se sadašnji zakon primenjuje, iz kojih razloga se eventualno ne primenjuje i da li je potrebno nešto menjati. Da smo sve to uradili i da smo ceo taj red poteza izvukli, moguće da bi došli do drugačijeg zaključka. Ne sporim ja pravo narodnih poslanika da daju predlog, ne sporim uopšte pravo da traže pooštravanje mogućnosti kažnjavanja, ali tražim da i svi drugi učesnici u zakonodavnom procesu budu bar toliko ozbiljni. Ja ovde direktno prozivam Vladu Republike Srbije, koja nije učinila ni taj napor da nam se do današnje sednice pismeno izjasni u pogledu Predloga zakona koji ima nekoliko članova i smatram da to nije bio ogroman napor za Vladu, naročito imajući u vidu da je grupa poslanika ponela teret predlaganja Krivičnog zakona, jer Vlada to nije učinila čitavih 7 meseci. Shvatam ja potrebu poslanika da zabašure nešto što Vlada nije uradila, ali daj onda nek Vlada uradi taj napor da nam se izjasni, upravo zato da bi nama poslanicima bilo lakše. Više ljudi, više vidi. Mi smo se potrudili, kao poslanička grupa Demokratske stranke, da veliki broj amandmana damo na ovaj mali broj članova, upravo pokušavajući da se definiše i ono što nije bilo možda na adekvatan način definisano, a to je pitanje eventualnog poremećaja u životu ljudi, da se to označi kao značajan poremećaj u životu građana. Isto kao što smo tražili vraćanje instituta posebnog propisivanja za nehatno izvršenje određenih krivičnih dela. Ukoliko je predlog zakona, a ne bih hteo to da verujem, samo praktično pretnja onima koji bi da štrajkuju na železnici, smatram da i dosadašnja zakonska rešenja, naročito u smislu onoga što sada važi u pogledu krivičnih dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, to i dalje stoji. I dalje postoji formulacija i drugi sličan način ugrozi javni saobraćaj. Moglo je da se navede
železnički saobraćaj, moglo da se navede i kanalski saobraćaj. Kanalom Morava-Solun danas sutra. Ako pravimo zakon, pravimo ga za 10 godina, 15 godina. I u svakom slučaju, ja smatram da kada predlažemo zakone, ne smemo da to radimo neozbiljno. Ja očekujem da ako budete određivali pauzu do nastavka dalje današnje sednice, da učinimo napor, da zamolimo one koji sede u Nemanjinoj, da nam se izjasne u pogledu samog predloga zakona, da bi imali izdriž stav Vlade u pogledu samog predloga zakona. U pogledu konvencija, znači predloga zakona o potvrđivanju konvencija i drugih predloga koji se raspravljaju u okviru zajedničkog načelnog pretresa, tu mislim da ni ne treba da pominjem da poslanička grupa Demokratske stranke će podržava te predloge zakona. Hvala.